Da li je bilo dobro? Jesku. A, jesi najeo? Jesam ono. A i dobar je Bošar. I ja rekao da nisi. Jesam. E pa dobro, hajde. Hvala ti. Ibrahim voli glavuš. Hvala. Vidi ovdje. Nemojte, ja nemojte. Koga? Najbitnije više ovo. Majicu i kapu. I stalno treba, evo te možeš udara sa njim, staviš njega ga svom čekićom lupa i staviš. Ako neš odmah staviš čekić. Stavi ga tamo. Dvojica uvijek se snimaju, Jesse. O, kako je? Jesse, bolan. Šta ima? Jel ti se krava namjerila? Još iko ništa, piće. Aj, biće. Nije još. Krave kakav je sa ove, namjeriti ste, nisi imao takve krave ustao. Rekao ti ja. Boga. Svilje motorki sa ove ovdje, a? Ne, men zato s tobom problem. Dobro je tu uvijek. Opet. Viš? Stavi se, Jeben suljo. Gdje je Ekremu? Dole on. Evo kočija, još jedni. A, je. Onda vidim. Pa ja, ne bi kesi. Da malo vidimo Ekremu. Ajde, ajde. Nemo ogađi. Nemo Ekremu. Seno! O, jesi li si? Poštovanje, kako je? Kako je, dobro je. Ste me našli, Baš ja? da ima se. Svajmo ništa, evo malo se radi. Da rati ne, nije problem. Uglavnom, poslat će. Šta se radimo? Pa evo pomalo. Sami vas dvojice, nema igre, nema. Jednoga dole bili smo malo išli klopat nešto. A, dole u gradu, no? Tu bolan su šatora i... Ima u gradu, fino. Ima dosta naše... Ima tamo, mislim, drnek isti. Isto, ja. Samo roba. A ovdje se, onaj... Kako se kaže? Za stokunu. Stočni, bravo, ja. Viš, ja nešto znam. Ma svaka čast. Seno, jesi prvi put i ovdje na ovome? Nisam, dolazim na početku. Jel ne? Ima narodno, fino, dosta. Jel bude nekad i drugim danima pijaca? Valjda bude, nemam pojma, ne bude. Samo kada Drnek ja dođem. Ti kad je Drnek u 8. Godiš. A ja. Šta ima? Ima zime, jebote, gledaj šta je ovako ladno. Nije hladno meni. Pa nije Nije teško. Ima se onda, pravo, ja se smrzno, 45 maraka. Kratka, imaš vam ove duboke 50. U nas juče je vazdan magla bila. Magla. A tamo do 11 sati bit će magla. A ima naravno, gledam nešto. Ima. Konja ima. Ali kažem ti jučer u nas vazdan. Ja, da kaži doći ponovno da vidi. Doće, pa ne mogu ja. Znam da imaš posle. Znam da si ti zaposlen čovjek. Jesam. Na 2 firme, 3 je. Pa 3 firme. Ja, tako je. Samo radi. I na vrati. Doću, Boga. Znaš što nisam mogao, malo bio i bolestan. Znaš, malo me operacija, pa znaš da nisam mogao. Ovo je Seno robi ovdje u izobilju. I stvarima. U izobilju, brate. Nema što nema. Znaš da se ja ne dam. Jest. Hvala si mi opet. Neka, bolje. Joj, bio sam ja zemlju. A ma ne mogu ga hoda. Nije, znaš šta, ja nizakam, ne pašim. Kodja smrša, pa ne kudim sam bolje. Ima ovako ne bolje, ovako se zgodniji. Jes. Jasno. Seno, vidimo se, Jarane. Vidimo se, valjda. Živ bio. Hoću rekao sam. Dobro. Dobar. Ja ću vas uvijek. Ibra i tu, jo. Sibro sjedi dole. A, pozovite ga vamo, jebo ga. Reci, evo, reci, vamo je Blinto.
Dobro si zauzeo mjesto ovdje prvo je. Ma ovdje sam, i gore sam stavio, jesi vidio gore, nisi? A? I gore sam prvi. I gore, jel? Pa da, na ulazu, sa desne strane, kuda su išli? Mi smo ušli ovdje, čekaj vamo, gore smo mi ušli, gdje smo? Odmah desno, one, to su Ja. moji tamo, ja. Ima još jedan čovjek ovdje. Dobar si. Pa naravno. Dobar si, vidimo se Seno. Vidimo se, momci. Sretna rađa. Jesi? Kako je prijatelj? Jesi dobar? Dobre. Šta se radi? Malo vidim šta ima. Ima li robi? Pa ima. Jesi kupio šta? Nisi? Nisam ovo plan. Treba malo obići, jel ne? Pa hajde. Samo treba vremena da se i obiđe ovo, veliko vaše. Ja imam puno punjaka. Nije sigurno. Mi smo malo prije ovdje išli, gdje god pitaš, nema gazde evo. Nema. Otišli ljudi, ostave stoku i šetaju se. A ima mušterija dođu, znaš. Malo nezgodno je. Gdje bio? Vini kući. Evo sad. Zašto? Zato što u mene djetak. Ovako smo mi imali. Njemu majku nema ga jači. Zdravo, živ. Vidiš što mu ovo nauči. A na što mogu ostalo ovo crveno? Zašto? Radi uroka. Kako? Radi uroka, protiv uroka. Ovo crveno. Poljo. Nemoj da je ovako. Svidio je ovo. Jel to tačno Jarane? Jes, Boga mi Jarane, tačno, ovaj stvarno. Ovo radi uroka, jel? Ja da ne bi urekao. Hajde. Hoće li drugi? Evo, hoće. Kaži mi zašto ovo služi živ bio. To, Ja, ako mu nešto izleti, da se ne poplaši, da. da se ne Sa poplaši. strane, ja da ga ne vidim. Aha. Samo ovo. Nego samo ovo mi ukrao. Pa ja radi uroka da ne... Obično tako kaže. A to ti govoriš, ovo ti govoriš od uroka. Ja mislim da te pitan za ovo. Da se ne plaši. Crveno ovo. Crveno. Crveno obuci. obuci, Stavlja i da. na rip, gospodine. Ja, Da ima li? i toga, ja. Ima i to je urok. A ja da ne bi urekao. U grivu ima. A ako urekli more životinja i se razboliti, krepati. Si vidio to je. Poljo. Ove su mi malo ljepše kuće nego ove vamo smo gledali malo prije. Ja sam ga pitao gdje je uzu, jer ja to volim. Odakle je ovaj čovjek? Odakle si? Iz Berkovice. A iz Berkovice? Došli cestom sa njim. Koliko i cijeniš? Prošlo imamo pozadnje isto ko auto. Ne prodajem. Ne Ne prodaješ? prodaješ se onako malo. Ovaj jedan gospodin dole cijeni 2000 eura. Svoje kočije. To ja ne prodajem. Koliko je star konj? 9 godina. 9. Ovo je samo ček. Čif, ja. Znači ti to samo ovako malo radi čeifa, jel da? Samo tako prošle tamo. Ne. I onda kalorije malo potroši. Malo je se još znojio, jel da? Pa cestom išao zgor. Cestom skroz, jel? Ima 15 km. Ima 25. 25. 25 km si rokno sa njim. I cestom sve. O, jevo, svaka čast. Imaš još konja? Ne, samo njega. Samo njega i ove koči. Jesi ga uzeo davno ili? Skoro prije mjeseca. Ne. Njega Jesi sam ga uzmo? Uzmo iz polja. Konja iz polja. Da nije od onog hađije? Od hađije, ja. Ono brade? S konja iz polja od brade. Hađije ono. Bijela brada. Sad je bio izljubio ga. Je li bio ovdje? Vidio sam ga sad vamo. Gdje je? Evo, moram ga vidjeti malo je. Dole kod ovih konja. A sad ću Ono, ga ovo malo je njega na... jašio. Jeste. Gledao sam ja tamo na... Brada dolazi svugdje na dernek. Sude, I na turbe bude. Bude. Jesi ti bio u turbečka? Jesam. Ali nisi dolazio s kočijama, nisi ovo... S konjima sam bio. S konjima? Prodavo nešto. Imaju od brata mi tamo dva na celu. Jara, ne valja ovo? Frizica ona dva. Baš me interesuje. Pa ja sam mi gledao. Kako si? Evo, malo ja ti došao malo. Vidiš, ovaj to doveze ovako, vidiš, više radi čepka, znaš. Da se malo
reklamira, znaš, više neće da proda. Koliko ti imaš dvoje, a tvoj neki Ja. To voli doći. Dobar, malo Voljela se malo i provoze se. malo je rakije, konjak i vatrši. Ja ovo imam volju, ovo otac ima. Ja imam sve, samo nemam čezin. Konjak se sam dođe sa u penziju. Vol da radi nešto sa njim ovako, da vozi nešto. To je samo čez. Mladenice malo ove, jel da? Tu, ako džem, to ja. A to je samo iz čez. Sve. Sve ima, ja sam to odmah vidio, primijetio. To je... Koji je pravio svaka u čast? Njemac, jel da? Pa ja, vidiš kako je to napravljeno. Vidiš ovdje se popriješ, sjediš tu i dva. Jesi jedan. Vidiš disku. I zadnji je prvi kočan u kućice. Pogledaj kako amortizeri radi. Ja se godba pitu, ti su uzu... Zatvor je roknuo 25 km. Jutro sam njega, evo sve sjao pozadi. On ima... Signalizaciju daj. Imao signalizaciju, jutro sam njega prošao u pribavi. Rekao će na vaše, moram vidjeti. Ja. Ja s njega nožu. Sjao, ekstra, ne, svaka čast. Onda prodaje ovo bi otišao, ja mislim, ko puter, jel ne? Ja bi odmah mušterija. Ja bi odmah bio mušterija. Ozbiljno. Jesi li gledao malo dole prije ovoga drugog? Nije mi ono kova. Nije mi ona kova. Niti je, ne sviđa se, jel ne? A dobro, jedno se ne sviđa. Dobre su, ali nisu kove. Nisu meni ovo. Dobro, kad vidiš malo bolje, onda se čovjek malo, jel ne? Predvovumiš se, jel ne? Ovo nije teško za jednog konja. Pa nisu one teške nikako, nema šta. Ovo nije teško, iako je željeza, nije teško vozno, je vidi na sve to odrađeno za 10. Svaka čast. A kočija je za dva konja. Magiri su za dva. More i dva, a more i jedan. Ovo je jaki konj, može to da vozi bez problema. Mora četvero voziti. Da. Šta ovo njemu? Ono je predviđeno za četvero, jel? Ovdje dvoje i vamo dvoje. Četvero. Ovdje neće li se predomisliti pa da i pazariš je? Sad ja nađu dijete da dođe da kupi vodu. Ozbiljno? Da neće on, to čovjek isto. Ne bi se mislili sekunde. Ne bi ja to volim. Ja imam na dvorištu. Bili 2.500 eura za njih. Imam na dvorištu volovska stara kola sa košćom. Prijašnje što se žita vozilo. Ja. Tu sam uzeo. Imam salone na dvorištu. Prijašnje stare konje što su vozili kad se vozilo salone poslije. Ko sad sanke, što se dati od sanka i samo što konji vozili. Koliko bi halalio za njih zdravlja? A jeli ga ne. Bil vi pod tis? Pa dobro, vidio. Najbolje uzeti sve. I kolja i sve bare da je. Da. Ali one vrijede 1.500, jel ne? Pa dobro, oni vidi, ja imam još 3,5 godine prije. Ako živim, ja to sebi uzim. Ja ću sebi noći u Njemačkoj, ja imam na ljudi. U Njemačkoj to ima, može se naći. Njema je sin od posto. Pa nabavimo, jel tako? Došao kamion dobro komu reću. Od tamo uče jezu poslao sin. Ja sam pričao s njim. Pa kad može nabaviti, što ne prodaje jebote. Mora prodati, može nabaviti ovakve kuće. Evo idi, vidiš, evo. Ovo je izložen. Evo njega sam snimao malo prije. Ja, on je izložen. Znam njega. Evo ga kad vjeci. Malo je drugačija. Kućnice ima. Bolje je, kad i kamo da se bolje. Tamo vidite sjedanje kući, za sjedanje kako je napravi, vidi ovo. Ono ne možeš nije, se popiješ teško, vidi ovo. Da, to ima sve. Pa dobro jeftinije su. Znači to čovjek drži samo ih šćijet. Maja. A 90% ovo sad sam učinio. Živio prijatelj, vidimo se. Evo kočija, dragi prijatelj. Još jedna i to jako fine. Jesu na prodaju, care?
Brzi, on ide van. Onda smo mi ušli. Evo scena dok stane. Evo što scena izložio robi. Evo vidite, to je sve sceno. Evo. Prodaje i to jarane. Vidiš kako pazari idu. Kako je? Kako je Salijaga? Dobro, malo. Inače? Dobro. Šta mi radiš? Pa evo došao malo na baš. Gledam vas. Što ono zeka, on stvari? On ne mre da vore, kobila. Šta je? Nije ovo. Šta ono nešto teško ide? Ure ona, ure. Ne, ore, ali ono... Tvrdo. Ili je vodopluga, kako, šta? Nije nego opa zaostalo je pa tvrdo. Pa to treba da vidi. Dobar konj, nije mršav, nije... Pa jest, ali Zapinje ono. Lemeš možda ovu. nije nego, on bi htio brže, ali ja ne dam. A ti ne daš? A dobri ste. Održava svaka čast. Treba da kaže oro ja treću brazdu. Jel tako? Dobro si Jarane. To Jarane, evo vidiš ovo, gledaj. Ja. Ali polako, kaj si sad polako? Polako, još kažu urti. Jeste, i bravo, još jednom. Kako je? A, dobro je, kako ste vi? Evo. Hoće li rađe kako ide? Pa eto, pomalo. Hvala Bogu, dobre. Moraš ga malo putem. Ma slušam. Gdje smo će? Došao, dođa, tamo ono. Nemoj mi puno gužla dijete. Jel' tako? Šta kaže? A da dođe Pa čuku jel? A jaka gala. Šta daje ti kak gala? Pa ja. Čuj to. Šta je ovo, halva jel' li? Ahoj. Čekaj da vidimo jel' ovo onaj, ješ gračanska halva jel' li? Jes. Ali ja sam to ne volim. Hoće li halva? Tako je. Dobro mu je, brate. Gračanička. Ajde, poslije glavuše, valja dugo ću malo probati, jel ne? Jeste. A? Jeste. Jel Ibrahim je zarezervirao glavuše, a? On je se dole negdje ugnjezdio. Bolivija, briga. Ibrahim Spajić. Ide li Pajić? Evo ti stelja. Jest. I to ovčija. Jest ovčija. 11-10. Dobro. Ostao samo za graha. Ostao sepet samo. Nije ni to. I sepet otišao. Ozbiljno? Pa ja. Kač prija moj vrat. Jel da na internetu? Moramo tražiti drugu onda je. Ja pratim, baš njihova internet. Pratiš, jel da? Gleda on stelju pravi. Jel dobro pravi? Dobra. Debela bila dobra. Pa taj će da je babo završeni mesa. Znači sali ono skucalo se sve, jel ne? Ne, ostalo samo ono bolano za graha. Samo malo. Pa ja. Moramo se 1, 2, 3 graha napraviti. Pa more. Jel? Ja sam to pomalo, znaš. A dobro. Pomalo i ode sve. I ja sam ugodnama kad moram, jeli, jes. Ne smije doći. Ibrahim je digao sidro. I mogu ti reći da je ona stelja dobra. Vidi ga. Četiri smalaka, jel ne? Ja. Zvuk, jel? Koji janjetina čovječe? Isto. Ovo se sve podarilo.
A? Dobro je volat. Pa se tuži. Gdje se pipao? Ajde ti sine, izađi. Još vidiš to. Ko se slim? Ej! Vidio na svijetu. Ej, ja si stari. U moje tele. Čop. To nas ove jebu s Puljskom. Jel ono na faktu? Eto zaradio ja. Ona s Maramom. Eto neko sam nju. Ona na faktu. Da bude ispravo. Da bude ispravo. A nisam mogu, nisam mogu. Jednog sam mogu. Dobro, ovo je. Evo, mjesta, 300, 400, Pa vidi, meni sam ono podrvao. vi pašter, Koliko? Takav sam stali, jeba. Nije ni skup jevo. Džaba jevo. Jerane. Gledajte, no šta, gdje stali? Kako si? Odlijepio ih. Baš sam razmišljao, rekao, idete sud po bačarima, da li će doći ovdje da... Jesmo, brate, malo došli. Dobar, kako si? Živ bio, vesel. Pratim vas, ja. Hvala. Odakle ste? Želi se jebu većini. Jesi našao šta? Evo, tražimo, nećem se ovdje kako zakačiti. Ima vlad, jele? Ima robe, ima. Treba pitat. Dobro emisiju radite. Pratim vas, rekao. Ozbiljno. Samo što stvaru već ovdje. Vidio sam. Gdje hoda malo Ibrahim, traži nam ono mjesta da malo sjedemo i igrati. Živili, hvala vam. Hvala. Gore puta, droč. Ajmo dole malo da vidimo. Mene da kraju pizda. Dole! Koja je ovo vrsta? Francuske one, jel' li? Ovo je za meso, evo. Ovo je evo. A vidio? Ne znam kako ovo reći. Jesu tvoje druge? Jesu ovo francuske? Jes. Ovo je, ona se više drže za meso, jel' li? Šta ima? Šta ima? Evo, dobro je. Kako ti? Ja tebe vidio. Za Meksiku. Ja. Dođe svugdje ući. Pa ima Sarajevo, visoko ovdje, ovako, znači 6. Ima na svugdje. No ja. Gdje bi bili slijedom pijaca? Na Buturnu, Sarajevo. Bude interesantno, ali to nije ko ovo je nešto
Ovo je baš onaj Ovo je baš stilski. stilski napravljeno. Stilski Ima svega i svačega. Ima i dobri ljudi, ima, evo vidiš, svega. Je. Dunjaluk. Pečenje što kažu, ovoga i onog, svega. Svega, ko voli, nek izvoli. Ima i žena. Pa nisam baš opredjeljen danas za ženu. Ja, ali ovi malo mlađi nek traži ženske, jel de? Ko mora nek skače. A, Ja imam problem, ne mogu više od 2 puta. jel de? To mi je jedina mana. Ovo ti je dobro, jel? Neko ne mre ni jednog. Ja mogu kad se namjerim, kad je sita pupara, onda može. Ja, kad je masa popara. Dobra, jel de? Onda nema problema nikakvih. Vidio sam ja vas, ali ne mogu da sjetim gdje sam vas vidio. Ja. U Visokom ili? U Visokom na pijaci. Na pijaci, da. Neka ljudi, a neka i vremena. Aha. Ima, brate, robe, evo gledamo mi ovdje ljudi su zainteresirani. Nešto se i pozariva i kupuje, šta će? Ima po ljudi su, bitna je samo dobra namjera. Dobra namjera, je. A mene su ti ljudi proglasili kralja mladih stočana. A on inače si Vitez. Viteza je on, Vitez. Sad te mogu da te nisam na gore napraviti. Vidio si ga u Visokom, Je. u Visokom. Ako si išao nekad na Vidikovac na Koridu, kod Ise Patovića. Ja. Ili možda po koridama negdje, a? Barem da po Koridu. Nisam vela raja s korida. Ali ja sam više sam pijac. Šta parijade možda negdje ima? Pa ima budu tamo, ali nisam ja baš. Znaš kako me mogu vidjeti? Jedino po pijacama. Turbe, Pa Visoko. negdje je, hajmo reći, negdje je, čovjek se poznaje i to je to. Bitno da se druži. Kakve su ovo francuske ovce, valja li to išto je? Nije ovo francuska ovca, ovo je francuska koza. Mislim, ne, ono tamo, ovca. A ono? Ono s francuske ovce. Znamo, ne znam. Ona se uglavnom za meso drži. Znaju šta je najbolje. Gledaju da bijelo, ali više je to ona njena neka. Po mojoj praći naš koja je bolja Vlašička ovca pravička. Pa dobro za nas ovdje ovo je. Nije, jest ona, jest to sve u redu, ali nije to to. A vidi Jarca što mu je ispalo pinkalo. Vidi Jarca. Valja sam ova ovca, na primjer, meso. Je li ona bolja od Vlašičke ovce? Pa za kako, za koga? Ja. Klas. A ona bolje meso ima, više mesa, jel tako? Zavisi kako je uhrani, jel ne? Bitno je kako se hrani. Znaš šta je kume, bitno je kako se hrani. Pa Time se hrani. i to je bitno. Ona ne mere bez žita, bez kukuruza. Iz mješavine, ne mere. Vidi Jarce dobro, a? A vidi. I? Nije jasno problem, nego će on je cijelo. Glasan. Koliko je star? Je strog. Ova ovca ko pitbull ima. Vinjetnića. Evo ti ovo su ti ove naše, jel ne? Rude. Hoće li pajdu? Koje? Pita li ko šta? Pa neko pita, niko ne kupuje. Ovo su domaće ove naše ovce, jel ne? Vlašički. Vlašički. Pravinka, jel tako? Sad da je horao ovdje, on to odmah spakuo. Odmah bi to kupio. Ali on traži janja. Janja. Što i ovo se more peći. More. A? Najbolje je janja. Pa mora se peći, ali najbolje je janja. Odi su ti sad janjci, evo. Ko ima ljudi.
Pa ja sam prošle zimi sebi uzeo pitenčad iz sela Očajka. Jel? Dao meni za po 50 maraka. Ozbiljno. 200 maraka. I sebi ja hranio ovako preko zimi na flašticu. Ja i na proljeće prodao uzeo duplje pare. Vidio. Uzeo 5 struja. Platio... Kako je stanje sad kod tebe? Kod mene. Sad stanje je malo, ajmo reći malo kritično. Ja. Ali popravit će se. Da se cijeni ovi janjci. Nemam pojma, nisu naši. Jel, gospodin sad je bio tu. Sad je bio da nije dole otišao. Kaže slabo mu ko pita, znaš, pa nešto nije. Pita, pa... Ali džabo je ako ti odeš, ono nemaš, čovjek dođe u mušterija, a nema niko. Boga mi mogu. Tako je. Mogu proći. Mogu li? Debela. Mora li ovo zarađen, Jarani? A? More kako nema. More. Nema rožnja, ne valja. Jo. Samo kad se gleda se vamo da znaš. Samo uz dobru šljivu. Ja. Ide sve. Jel je dobro šljiva? Ajmo. Već ja sam i vi ste. Evo, hoćemo da pazarimo, nema gazde evo. Da džuture to sve jedan put kupi. Koliko ima? 2, 4, 6. Sve je odavte, evo. Sad je bio tu. Ne znam, nema čovjek. Sad bio tu. Otve. Da ima, kako je? I šta kažeš, Sali, ovaj? Ajno vidio si sve, kaže. A bit će bolje. A bit će bolje, ne može odmah sve priče. Biće bolje, povikaše seljaci. Jest. Jel? Ona pokontamo ako može čovjek platim, ako mognem još jednu da bi prihranio. Kažu šta je selo bez ajvana i čaršija bez dućana. Pa jest. Jel? Kontamo na sebe ako mognem, ako ne mognem, bit ću tako da uzmem ili Janje pitanč ili nešto da sebi napravim neku zabavu, da mi nije dosadno. Nauči. Konje ako Bog da dobro. Dobro je. Neće se, to se ne mijenja više. To se ne mijenja, odmah da kažem, pošto ima hejtera, takozvani hejteri, da će reći evo premijenio je onu, ja sam mijenio onog Dorata što je bio onaj veliki. Dobro, bila je ona kobila. I bila je kobila pa je onda... A koji je razlog bio za mijenjanje, da gledalci znaju, znaš? Znaš šta je, nama treba za posao, za rada, za oranja, ona nije. Nije mogla raditi? Nije mogla raditi. I onda šta će ti? Šta će kad je noga mala? Pa to je samo zamjena, ti samo zamijeniš. Nije tu i para, nema nikakvih para. Nema tu, samo zamijeni. Samo zamijeniš konja i to je to. To je to. Znaš što od nje je noga mala, a u njega je očinu. Ljudi ne misle da vi dajete novce neke i ovo ono. Ne dajemo novce nikakve. Nego samo mijenjaš. Trump, mijenjanje. Jedno za jedno. Uho za uho. Ako se potrefi onda ostane malo i duže. Pa ako se potrefi, Bože moj, duže ostane. Jeli? Znaš šta je? Nije do stoki, nego ja ne mogu puno raditi. I mene babo smanjiva tereta, da ne radim teret. Jel ti bilo teško onaj dan kad su orali? Jel ti bilo teško voditi konja? Pa da ti kažem nije. Malo je bilo nemiran ipak ono. Nije. Nagal? Nagal, znaš šta je? Jak na glavi. Jak na glavi. Vidim da sam malo mučio s njim. Pa znaš šta je, on bi, kako bi ti rekao, ne malo došao u sebi. On je ždrijebac. Najavo se? Najavo se. Njemu je 5. godina. 5 godina. Stvarno silan jak na glavi. Ali hvala Bogu, meni se ne može oteti. Da. Znaš što se ne može oteti? Ja sam od malena s babom radio. Svaki dan. Jer sam bio u kondiciji. Znaš. Brži sam, na primjer, sad nisam brži ko što sam nekad bio. Nisam. Kaži mi kako na ljubavnom planu, ima li kakvi novosti? Pa ima, bit će.
Da ne žurim Dešava se nešto. Dešava se, bit će. Lako. Bio sam malo par dana osutan, bio malo bolestan, tako da me neka gripica sprepala, tako naš. Javljaju se jarani tvoji ovi? Javljaju. Prijatelji tvoji jarani? Javljaju, Bogan. Iz Zenice ono bješe, jel da? Pa ide odsakli, nema odakle niš. Čak si jednu večer išao i na prelo dvije, jel da? Pa jesam 2 noći. Jedan drug ti je dolazio po tebe. A ja jedan jaran. Aha. Ne bi imentovo, neću. Nemoj, dobro, nemoj. Jel ti bilo lijepo? Pa jes. Super. Hoćeš opet ići? Ako i mene prilike ići. Ićeš? Da, što napravo da ti kažem, imam svog privatnog posla malo naoš. Da. Moram ja odvojiti i za izlaska, moram odvojiti malo i za robe. Imaš šta sad za trgovinu? Imaš? Za trgovinu? Nemam još ništa. Nećeš ništa sve prodavati? Neće sad ništa, jedino tamo proljeće. Neće, ide jesen, ide zima. Znači čekaš ovo june da ti jedno dođe i onda ćeš to hraniti do proljeća? Pa vidi ovo, ako nahranim ono što hranim ja sad tek trenutno, njega bi prodao, išao bi dalje. Tek na proljeće znači? Tek na proljeće. Nema ništa sad? Ništa, sad nešto sad hrani, nek raste. Da. Onda bi njega prodao i te pare što prodam, idem odmah dalje unučim u nešto drugo. Šta mi ide da mogu pare obrnuti, obrt napraviti. Pa da, sigurno. A veliš da bi nekad i ovcu neku uzeo, jel? Pa što ne bi. Šta mi fali, što? Pa da mi ja otiš na pijacu pa prodati. Pa njoj ne treba štala neka? Treba, ja vidio će s koze. One bi mogle dole biti gdje su ti kokoši one bile? Ne bi dole, ne bi. Ne bi, jeli? Znaš koliko bi ja držao za prodaj? 1, 2, 3. Minimalno 2, 3. Jesi zabegencao nešto ovdje danas? Pa bilo je robi. Bilo je robi, pomogu. Ma da, pa dobro, hajde još je ono jutro pa... Pa još je drugi dan. Prohodat će se još malo, jel tako? Znaš šta je, ne bi dole držao, dole potok, ne bi držao. Ne bi, zašto? Ne bi. Pa znaš zašto? Ja kupim prinoći i ono krepa. I šta se dešava je? Ne mogu biti pametan kume, ne mogu biti pametan. Nešto se desi uglavnom, jel? Nešto se desi. Ali nije ti sretna onaj dole ona stajica? Nije mi sretna, ja ću ono srušiti. Da. Čak si ti kokoši podavili. Pa i kokoše i svašta je bivalo. Svašta je, bogat. Uvijek neki belaj se desi. Evo, ima jedan čovjek, ima 2-3 godine. Uzeo njega 10 ovaca i 3 janjadi. I jedno jare. Aha. Uzeo ja za keš, za pare. I dovuko i napravio 2-3 ture s autom. I dao im žita kukuruza, znaš, žita, vodi, sve položio, sve super. Ovce, a kakve ove ovce? To koble ovce. Stvarno dobre. A imao 5 janjadi, čovjeku, samo sutradan i privući prodaju ja. Ja. Privući, sam da na babo pokolje, sredi i na pečenje. Kako ti se sviđaju ove ovdje ovce, recimo? Dobre ovce. Dobre, jel ne? I onaj, samo da ujutru da vam privučem janjad, da uzmem pare. Hej, ja ujutru vesel, ja bolan, ko čigran. Noć. Ja. Jer imam mušta uprt. Imam mušta. Ja dole nasuo žita, nasuo sve, dao konju žita, kravi i mojih bodača tada. Tada sam imao bodača. I ona ja dole potrovalo, pa krepala. Nema. Misliš potrovalo, jel? A sad ću ti ja veterinara. Jel on konstatovao da je to potrovat? Potrovalo. Ozbiljno? Pa ja. Sad će on u janjad, onaj uđube, zakopa. Eto vidiš. Ono vatra što je ostalo čovjeka, nazovem, hajde oti pobije svoje ovce, nešto mi priznaj para. I onda ti se ne da dole da držiš to onda? Ne dam. Jednostavno ne smije, radi sigurnosti. Sigurno radi sebe. Kad se ja ne bđava sikiru, ovu, onu, malo mi fali, neću. Hoćemo li pozdraviti nekoga, imaš da pozdraviš nekoga? Pa sve dobre ljude. I ovi što loše pišu, ovi što lijepo pišu. Evo čitao si vole komentare od zadnjeg videa. Jesam, puno budališ. Kako komentarišeš tu? Pa komentarišem da je to glupost. Da. A ima li lijepi komentara? Ima lijepi komentara, a ima ovi brate što previše seru, previše brate, previše.
Da. A što im to treba? Što im to treba? Pa Hem dobro. živciraju mene, hem sekiraju babu. A bolje da to ne radi. Da. A ima lijepi komentara, ne kaže. I pozdravljamo mi ljude, sve ovi koji lijepo pišu. I nekad smo primorani da malo isključimo neke Pa komentare. nekad moramo radi sigurnosti sebe, radi drugih ljudi, privatni ljudi. Ali evo, gledat ćemo da ostavljamo te komentare, ali Ali jedno na 2-3 dana i onda kraj. Ljudima mi poručilo da lijepo pišu. Da lijepo pišu, da ne pišu gluposti. Ima ljudi koji stvarno podržavaju naš rad. I tebe kume, i mene, i babu, i sve. Radi tih dobrih ljudi ostavili bi te komentare, mi gledat ćemo da to bude, da uskladimo nekako, da to ostane. Ostane da... Tako da moramo uključiti jednog moderatora da malo gleda te komentare. Mi imamo vremena za praćenje i tako te neke stvari. Šta mi se dešava za par dana, imam ti nešto novo reći. Daj mi reci novo što. Ima jedno par dana prije ovog vašara. Mene ti čovjek zove odavde, iz Žbinica. Aha. Imam za tebe poklon. Hajro na faka. Hajro na faka. Jes, pozdravljam ga ovim putem. Aha. Imam za tebe poklon. Rekao, hajde kako nošu. Kako? Kaže imam prsten i lančić. Kaže izaberi sebi. Ja sam isto da je po mojoj mjeri. Bogan. Je li zlatni? Zlatni. I lančić i prsten. Svidio to, majke ti? I kaže ja što bi poslao brzom poštom gdje pošalji podatke odakle da more poslati. Ja vam pošaljem podatke, broj telefona. I stvarno čovjek mi poslao. Svaka mu čast. Jedno, kod kuće to ne nosi, za sobom to ne da nosi. Pa dobro, nije to za... To se nosi za lijepe... Neke svečane prigode i tako. I ali vidi, zahvalio sam mu se. Gazivo si ti to meni na slikama, lijepo ti to izgleda. Jesam, zahvalio sam mu se. I jedan me čovjek nazvao prije vašara. Iz Austrije, ja mislim. Hrvat je. Ja. On viće mi se raspričali, znaš preko mosta, kaže, jesi ti kralj stočara? Rekao, jesam, kaže, ti sad kralj stočara Bosne i Hercegovine. Aha. Mladi kralj stočara Bosne i Hercegovine. Jesi vidio to? Jes. Ima danas poziv, rekao mi je da ga danas nazovem kad dođem kući, da to snimiš. Aha. Ja ću ga nazvat. Da ga ti nazoveš? Jes, da ti sa njim popričaš, snimiš. Hajde, važi. Evo, pozdravljamo sve naše gledatelje koji nas prate na kanalu Darko Durmol. I nek zaprati. Želimo im svako dobro i da gledaju naše emisije, da lajkuju naša videa. I sve. I evo, šta dalje reći? Hvala svima. Javljamo se danas ovdje sa vašera iz Gračanice. Iz Gračanice. Jako lijep, ugodan vašer i puno posjete. Jes. I imam jednu želju da odem na jednu pijacu, ona je svijetom u Sarajevu. Imam tu želju da odem. Ma dobro, Sarajevo je bliže malo pa se tu može otići. Ali što, među ljude, šta fali? Da, sigurno. Pa treba da ideš među ljude. Pa ja me sad poštuju, jel' tako? Pa jesu. Nećemo me mimo ljudi. Dobro moj Salih, evo ti ruke. Hvala kume. Hajde nešto pazariti nešto. Pa ja mislim da će biti u toku dana nešto. Pa hajde, nadamo se. Ako bude, zabilježit ćemo. Hoćemo ostaviti broj telefona? Za trgovinu, za ovo, za bilo šta. Za masažu, za nešto. Ma ja, može, hajde reći. 062 161 180. 062 161 180. Eto, to je Salih Smajić, dragi gledatelji. Čuli ste ga. To je to.